9 ljudi. Da. Dobro, dobrodošli u Pirot Dragon. Bila je više sila i to, nezgodna više sila. Tako je to, svi smo nezgodni, žao nam je što je to. Nismo bili baš tog dana kad su rekli. Jer je pa da se sačekala, jeste, jeste, jeste. Samo šlasti već kad si uvijek kad dano kulture i... Tražili ste 70 miliona dinara. Tako koncipirano. Jeste, jeste, da, ovaj... Vidjet ćemo, to ćemo uskoro da počne. Vaši predstavnici nisu bili na konsultacijama u ministarstvu. Ja mislim da nešto, ako ne znam. Da, možda je trebalo. Ali dobro, zato što u principu od kvaliteta projekta imamo zaista, koliko imamo, 52, recimo, da, gradovima sa juga i istoka Srbije, pomažemo više, Vojvodina se, mada su oni imali zaista odlične projekte Vojvodine, pa je tamo dobila opće malo greše, ikide i zemlje, neko, za neke stvari, ali mi mislimo da u jugu i jugu istok Srbije treba više ulagati iz jasnih razloga. Ovde su kulturne potrebe velike i jednaki kao da mi zaista mislimo da ovaj deo Srbije treba pomagati, ali molim se mi dobri projekti, da su vaši